nekom od podcasta da bi meni dream car bio 8C Alfa. Dobro, da. I prelepa je Alfa Montreal. Alfa Montreal je meni jedan od... Vidi, porasto si u mojim očima, moram ti reći. Ozbiljno. Majke mi. Montreal je meni ono... Znači, ja imam komuši, uvek su bile te vezane fore za alfiste ljudi, svaki auto se kvari, znači, to za Alfe, zaista, to moram i Đomli da kažem, ostavite alfiste na miru, pravda za alfiste. Pa, alo, pa, znaš šta smo sad radili vozačima BMW-a?